Dobrodošli u najnoviju epizodu vašeg omiljenog uličnog kviza. Nalazimo se u Topličkom okrugu, preciznije u Prokuplju. Spremni da proverimo znanje naših takmičara. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za njima, ali pre toga moram reći pravila kviza. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. E, da vidimo kakve sam sreće, pošto sam pitanja i štopericu izgubio. Malo, a što ne možeš da mi... Uuu, kakva laž je ovo. Ajde, vidimo sad, da li ću uspeti. Evo. Direktno na glavuđu i džaba. Eto ga, kakve sam sreće, nikakve. Imam još jedan pokušaj. Ali vidite u foru, ne mogu da idem do kraja da uzmem ovo. Nego sad moram, na primer, evo, na primer. Ajde da vidimo ovde, šta će mi Bog dati. Da, ništa, to je tako namontirano da ne može da se uzme, ali pre toga ja sam osvojio... Pitanja i štopericu, pam. I sad idem da vidim koji će to srećnik biti ovde, osvojiti lepe novce, ako pokaže i zavidno znanje. Ali ovaj gospodin mi deluje kao da ima znanja. Dobar dan, gospodine. Sad izvinite, ja ovako možda malo napamet govorim, ali mi delujete da ste puni znanja i da to jedva čekate negdje da prikažete, pokažete. Ja sam Uroš, ovo je moja divna ekipa kviza Štoperica. Ja sam Milenko, drago mi je. Gospod Milenko, učinili bi mi veliku čast da vi učestvujete u ovom uličnom kvizu, gotivnom, čarobnom, ako ste raspoloženi. Tako, može? O, delično! Vi ste moj takmičar, idemo da nađemo pomagače. Da li ste ranije gledali Štopericu? Da. Pravila znate, pretpostavljam? Da. Znači ovako, idemo da nađemo troje ljudi da nam pomogne, a danas može da nam pomogne samo onaj koji je kao mali imao simpatiju. Dobro dan, hoćete možda divno damo da nam pomognete? Samo da vas pitam ništa, dobro. A vi divni gospodine, hoćete da nam pomognete? Hoću. Da vas pitam samo, da li ste možda kao mlađi, da ne kažem kao mali, imali neku simpatiju? Ugre. Imali ste? A, pa koji svi, jel? A da li možda znate kako se zove? Ne smijem da kaš. A ne smijete, dobro, onda nećemo, nećemo. Čekaj. Jarac je mužijak koje životinje? Jarac. Poze. Tačan odgovor, hvala. Pomogli sam pomogao. Pomogli ste. Evo ga, takmičar moj. Živi bio, sve nekako. Joj, rasplakali smo mićanka malog, ali dobro, dobro. Evo, ostavili smo ih u miru, idemo. Dobran. Hoćete vi, gospodine, možda da nam pomognete? Da li biste bili ljubazni? Zanima me samo. Da li ste kao mali imali možda neku simpatiju? Po naravno. Naravno. A da li znate, paleta, štafelaj i četkice su opreme za koju umetnost? To je tačan odgovor. Da li ste vi možda umetnička duša? Ne. Ne? Bili prijatno. A da li ste vi možda, moj dragi, takmičar, umetnička duša? Ne. Ne? Umetnost da, slikarstvo ne, ali u smislu muzika. O, dobro. Da, ja bih volio recimo da znam lepo to da slikam, da crtam. I ja. Kažu da lepo pišem, mada ona, mislim kao za muškarca, ali za crtanje ništa. Crtanje, pevanje, nula bodova. Pevanje može, ali... Opa! Znači, vi ste ipak bolji. Dobre, da ste možda gospodine da nam pomognete? Pa pametniji je on od mene. Jel tako? Popitamo njega nešto. Njega su. Malac, dobri. Dobar dan. Hoćete vi možda divna damo da nam pomognete? Treba nam neko ko je kao mali imao simpatiju. Jeste imali simpatiju ranije kad ste bili mali? Nikad. Uopšte. Never in life. A kad ste... A, jeste. Dobro. A da li znate? Kakvu medalju dobija drugoplasirani na takmičenju? Srebrnu. Pa to je tačan odgovor. Hvala vam puno na pomoći, divni ste. Može, sve najbolje vam želim. Sa mojim učenicima jedan... Može, naravno. Hoćemo odmah jednu zajednicu. Ajde, dođite, sad svi ovdje na jednu fotku. Dođite. Koje ste vi odeljenje? Treće dva. Pa vi ste veliki čoveče. Još malo pa da vi učestvujete u štoperici. Jesmo dobri? Bog njih da dobijem ovu sliku. Hvala vam, vi ste divni. Hvala vama, dečice draga. Čuvajte se, evo ga, kočice. Bravo. Vidimo se. O, ćao, majstore. Kad ćete sledeći put da dođemo? Opa, dva majstore. Kad ćemo sledeći put da dođemo? Doći ću odmah ako sad vi ovde odigrate za mene jedno kolo.
Ajde, vidim, ajde. Jel znate gdje igrate kolo? Hoćemo zajedno. Ajde, ajde, vidim, ajde, ajde. Ajde, ajde, ti mi kaži koje ćemo. Bugarka. Bugarka, da li ja to igram stalno? Bugarka. Te najteže, svojno. Opa. Vidio, kidamo, a? Opa. Oba. O, odvuče mi čovjek, vidio. Oba majstor, izvini. Sad ja te remeti malo, ali ja ne umam u bugarku. Ja znam samo u užičko. Evo ga to. Znaš li ti? Evo, vidio, samo da ja brzo prvu rundu završim, pa ćemo mi da odredimo jedno kolo do štoperice. Može. Gde je moj takmičar? Evo ga, ljudi moji, da li znate da je moj takmičar osvojio 3000 dinara za garantovan sulam? To niko ne može da mu uzme. Da, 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 da. Mi ćemo sad da se prošetamo do štoperice. Vi, ako ste slobodni, dođite da vidite kako takmičar moj osvaja još više novca. Može. Hoćemo u rundu broj dva. Hoćemo u rundu broj dva. Da. Evo, ajmo. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Hvala divni publikume na ovom divnom aplauzu. A ovdje, ljudi moji, smo mi se okupili da vidimo koliko će Milenko znati ili ne znati. Pam, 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 pam. Gospodin Milenko, može pitanje broj 1. Može. Koji dan u nedelji mrzi Garfield? Vreme je sad. Ste gledali Garfielda? Ja pitali? Sam. Možda znate, sećate se, ne? Subota. Možda pomoć? 8, 7, ne. 6, 5? Ajde, pomoć. Pomoć? Da li želite ja da vam olakšam? Može. Kao, okej. Okay. Ja ću ponuditi dva odgovora, jedan je tečan. Može? Dogovoreno? Dakle, da li je ponedeljak ili možda subota, kao što ste vi rekli? Ponedeljak. Vreme krene sad? Ponedeljak. Ponedeljak je tako. Ne mrzi ga samo Garfield, verovatno. Ja sam teo vas da pitam, jel vi volite ili ne volite neki dan u nedelji? Pa ako moram da izaberem, onda bi bio ponedeljak. Pa to, ponedeljak. Subota je malo, mislim, ko ne voli subotu, on stvarno, onda voli da radi baš, jel? Vraćamo sekunde, idemo na pitanje broj 2. Kako, gospodin Milenko, stojite sa sportom? Trebalo bi da... Jeste čuli za možda za Ranka Žeravicu? A da li znate u kom sportu se proslavio veliki Ranko Žeravica? Vreme sad. Košarka. Košarka je tačan odgovor. Jugoslovenski i srpski košarkaški trener. Njemu čast, hvala sportova Novom Beogradu, nosi njegovo ime. Eto ga. Hoćemo dalje? Može, može. Vraćamo vreme, 20 sekundi novih tu. Ja moram samo da pozdravim našu bivšu takmičarku, ljudi, molim vas. Pa tu nam je, kako je, kraljice, jesi dobra? Sjajno. Sve kako treba? Sve. Pa samo nije to što ne mogu da učestvujem ponovo. Vidiš, šta da ti kažem, ali mi tebe ovdje svi gotivimo, mi kad dođemo u Prokuplje moramo da ti se javimo. Ti si, vidi, sad naš ovdje drugar štoperice. I hvala. To je to. Ne može da se učestvuje, ali uvek će tu biti zagrlja i pomoć i to sve. Tačno, tako, drago sve što vidim, treba. I hvala ti što si tu. Evo je aplauz, jedan sponsor je bilo za našu bivšu takmičarku. Tako ću i vama, Milenko, kad dođete sljedeći put da gledate, ja da dođem, priđem, zagrlim, izgubim sve to. E sad kažite, u grčkoj mitologiji kentauri su bića koja su napola ljudi, a napola koje životinje? Vreme sad. Kentauri. Minotaur bi bio bik, kentaur, konj. To je konačan odgovor? Tako je. Bravo, to je to, jeste. Minotaur, bik, kentaur, konj. Eto je. A da vam ja kažem, znate šta je možda jojotaur? Ne bi znam. To je pola čovjek, pola reditelj. Idemo dalje, može? Može. Restartujemo štopericu, 20 sekundi novih. Gosan Milenko za vas je tu. Da li ste čuli za film Blade iz 1998. godine? Blade. Da. Pa kaže pitanje. Koji glumac je tumačio glavnu ulogu u filmu Blade iz 1998. godine? Vreme sad. Tu ćemo pomoć. Pomoć. Tablet, neka tako i bude. Vraćamo sekunde, dajte tablet da vidimo koji je to glumac igrao u filmu Blade. Inače, ja kad sam bio mlađ, ja sam obožavao ovaj film. Ima tri dela ovog filma. Mislim, glavnu ulogu, tako. Remake, da rade novi. Jeste, koji glumac je tumačio glavnu ulogu u filmu Blade? Isi od 1998. Enter je... Enter je, evo ga ovde. Okay. Enter! I vreme neka krene sad. Dakle, Blade iz 98. Koji glumac? Wesley Snipes. Tačan odgovor! Wesley Snipes! Znate ko je Wesley Snipes? Kako da ne znam. Jeste gledali Blade-a? Ma. Ako budete imali vreme, ako volite akciju, Blade je tu polu vampir, polu mnogo jak čovjek. Ma znam, film znam. Majka ga je bila, malte ne, pred porođenju, nju je ujeo vampir i on je izašao onako jak. Ma. I onda je otporan na svetlo, ali mora da pije neke serume.
i tako dalje. Gledajte, ljudi, blej. Nisam bio siguran, a ne bih da rizik. Blej, blej, blej. Ok, ćemo dalje. Može. 20 sekundi, Novih Milenko za vas je tu, a pitanje broj 5 kaže ovako. U kojoj saveznoj državi SAD-a je rođen bivši predsednik Barack Obama? Vreme je sad. Barack Obama je rođen gde? Znači, koja savezna država SAD-a? Jamajka. Ako niste sigurni, može i pomoć. Da li je Jamajka država SAD-a? Pitanje je sad. Kavaj. Hoćemo da, ne znam ja, ili pomoć, ili da kažete konačno, pa nek ide život. Konačan odgovor je pomoć. Koju ćemo pomoć? Šta je ostalo? Ovo je ostao preskok, beše? Preskok. Ostao je preskok, preskočit ćemo. I mogu vam reći da ste bili u pravu, ali nisam smeo toliko da pomognem kad je u pitanju... Havaj. Da, kad je u pitanju pretposlednje pa poslednje sigurno. Pitanje. Okej, okej. Okay. Ali Havaj je tačan odgovor. Havaj je tačan odgovor. Okej. Okay. Nažalost, više nemate ni jednu vrstu pomoći, a ja vam želim svu sreću da na ovo pitanje odgovorite tačno. Trebaće. A pitanje kaže... Umbilikus je medicinski naziv kog dela ljudskog tela. Vreme sad! Umbilikus. Umbilikus. Umbilikus, medicinski naziv kog dela ljudskog tela. Umbilikus, umbilikus, 987. Da li je možda... Umbilikus, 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 konačan odgovor neka bude... Kičma. Nije kičma! Pupak! Pupak, umbilikus, umbilical cord, pupčana vrpca. Pa to oko toga, joj, Gosan Milenko. Nema veze. Nažalost, ovde se naše druženje završava. Jeste vi zadovoljni učinkom? Lepo smo se družili. Mnogo mi je drago, Gosan Milenko. Hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. I divni ste. I ostanite tako pozitivni. 3000 dinara za garantovana suma dolazi u vaše ruke. Evo, čestitamo. Izvolite. Molim vas da prebrojite. Yes, yes. Yes. Tu je sve. Hvala još jednom, uzdravim da potrošite novac, živi bili, pa se vidimo. Ajmo aplauz, molim vas, ljudi, za Gosa Milenka, našeg učnju koji je osvojio za garantovanu sumu od 3000 dinara, a mi restartujemo štopericu i idemo dalje. Evo nas, ljudi moji, kao što znate, u Prokuplju sa nama je divna Anastasija, organizatorka. Ovde se nalazi, evo, štand Nurdora, povodom dana dece obolele od raka, tu se skupljaju sredstva, ovde malo pre bio i program, tako da, ljudi moji, stvarno ste divni, divne stvari činite, ja vas ljubim, pozdravljam i ovo je najmanje što ja mogu da učinim, evo, bar ovako da snimimo i da apelujemo da ljudi budu humani, da pomažu, mislim, ipak su deca u pitanju. Tako da, eto, hvala još jednom da vas uznemiravam, lepo radite, pa se mi vidimo kasnije. Sve najbolje, čao, čao. Idemo, ljudi moji, dalje da vidimo da li je neko raspoložen da se igra sa nama kviza. A, čekajte, kakva je ekipica? Ja sad ne mogu vas da pustim da vi prođete tek tako, a da vas ne pitam. Da li neko želi da učestvuje u kvizu štoperica? Ne, kako sam se isprepadao sad. Jeste li negdje krenuli na druženje? Pa šetnica. Pa, imate to vremena. Vidi, ja dame obično prvo pitam. Da li su dame raspoložene? Ako dame nisu, onda prelazimo na gospodinu. Ja bi se da prepustim. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Ajde. Ajde, kako ti kažu. Ajde, može. To da ne. Divna dama, kako se vi zovete? Milana. Milana, drago mi je. Ja sam Uroš. Zorana. Zorana, drago mi je. Sam Uroš. Ivan, drago mi je. Ivane, drago mi je. Ja sam Uroš. Vidite ovo. Ivane, ti si moj takmičar. Izgleda da ja sam. A vi ste mi onda izgleda pomagačice. Ma mora tako biti, brh. Jeste ranije možda, možda gledali što peći? Jesmo. I kako vam se čini, okej, ono sve. Zanimljivo. Program je okej, vojitelj malo. Drugačije. Ta reč mi se sviđa. Drugačije nekad možda bude i gotivno. Vidio ovo, brate moji. Imamo tri pitanja, a danas može da nam pomogne samo onaj koji je nekad imao neki nadimak. Pam, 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 pam. Ajmo mi ovako kad dole. Pa ja da pitam prvo Milanu. Milana, da li si ti imala nekad neki nadimak? Lana. Ajde. Lana. Kao mi Lana. Pa meni se to sviđa. Dobar fazon skroz. Čekaj, ako sam ja Uroš, onda sam ja šta? Roš. Hvala Milana, to je divno. Hvala ti, hvala ti. Ovo ne, šalim se naravno. A pa je za dobro. Koji je grad središte Topličkog okruga? Mislim, vidi. Jako, vidi. Toplički okrug, središte, jedan divan grad. Danas sunčan grad, lep dan. Tu se snima i kviz neki. Prokuplje. Tačan odgovor! Pa divna dama, oni su voljeli. Mi, Lana je bila u pravu, idemo mi sad dalje. Sad ćete tebe da pitam. Molim te, kaži koji je tvoj bio nadimak.
Ima ih više, ali recimo Zoka. Zoka? Sviđa mi se. Ljubičeno. Da, ljubičeno. Znači ti ima mama se, znači. Dobro, dobro, kuh, neka, neka, to je meni skroz okej. Okay. Ovaj, i mene su nekad zvali Dule. Sako da je ovdje rušina. Pa to ti kažem, znaš, čudno je to, ali eto. E sad ovako, da tebe pitam, kraljici. Kako se na slovo V naziva smesa gasova koju udišemo? Vazduh. Pa jes, znači novi. Kako mi sve znate, ja ne znam. Pa dobro, ti ste našli. A, jel tako? A, sad ćemo tebe da proverimo, vidi, druže, sad ćemo... Prevrlo sam rekao, prevrlo sam rekao. Mili, nama treba još samo jedan pomagač. Evo, krenula nam i neka muza. Da nam da malo na... Tam, djelanak. Da spustimo tremu. Hoćeš ti da pitaš bate nekog, a? Hajde. Hajde, se ustavi nekog i samo kaže, izvinite, gospodine, da li imate neki nadimak? I sad, kad ti on kaže da ima, onda ću ja da mu pročitam ovo treće pitanje. U redu. Hajde. Da... Koga god želiš. Dobar dan. Vidite, potpuno mi da znam da li imate vi neki nadimak možda. Imam. Kako je? Lola. Lola? A da li divna damo Lola, znate? Kako se zove igra u kojoj jedna osoba broji dok se ostali sakrivaju, a zatim se traže? Žmurke! Pa to je tačan odgovor! Hvala vam puno, divni ste! Sve najbolje! Hvala! Prijatno, prijatno! Bravo, majstore! Dobar izgled! Pa nije loše bilo, a? Okido si, brate, vidi. Važno je da si ti osvojio, brate moji. 3000 dinara za garantovana suma. Mi ćemo sad da se prošitemo do štoperice, tamo te čekaju 6 pitanja, imaš 3 vrste pomoći. Ove, vidi, pomoći tamo nema od njih, samo od mene, tablet i to, tako da spremi se. Znači, biće teško. Biće teško, napuni kovertu, pa idemo svi na neko kičence. Može? Dobro, da. Obećavaš? Da. Ako osvojiš pa? Da sumiješ u mene. Vidi, ako ne osvojiš, ja vodim. Jel ne, može? Ne, ja ću. Ja. A, okej, okay, ti nismo došli. Pa ti si domaćin čovjek. Ajmo, rumu broj dva. I evo nas, dobrodošli, dobri moji, u rundu broj 2. Sa nama je divan Ivan, kao što znate. A tu su još divnija podrška drugarice ortakinje, Zorana i Milana. Ajmo, aplauzi za nje! Ljudi moji, one su se uzdale u Ivana da je najpametniji, da će da osvoji najviše para, da ima najviše šanse i posle će to lepo da izdeli. Ili smo rekli, a ja sam teo da vodim, ti si rekao ne, ja ću. Ja častim. O, znači, okej, okay, okej. Okay. Vidi ovo, dobri moj Ivane. Ja se zato nadam da će ti biti lagan set, bar za tebe, i ja. Da ćeš sve znati, završiš ovo za 5 minuta, uzmeš 30.000 i vidi. Onda samo rkatakatakatak. Broj. Okej, okay. Pravila znaš? Znam. Hoćemo odmah na pitanja? Ajde. Dogovoreno. Slušaj ovo. Koja ptica leti noću i često se povezuje sa mudrošću? Vreme sad. Sova. Tačan odgovor, sova! Kaže, za pomoć ima buljave oči i huče. Znači, dobro, to pomoć. Može i mene da opiše, brate. Tako da... Nije real, okej. Okay. Ima perije? Ima. Pa jel ima? Valjda. Molim te, da li si vidio kako izgleda sova bez perija? Pa nisam. A ti? Znači, jesam. Jezivo. Joj, znači, nećemo tome. Nećemo, brate. Hoćemo dalje? Ajde. Slušaj, pazi ovo, Ivane. Po kojoj pušci naziv nosi pesma Gorana Bregovića? Vreme sad. Može tablet. Može tablet, može tablet, brate moj. Jo, ne, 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 za malo da mi padne. Može tablet, ali kako ovo nisi? Ne? Ok. Znači, po kojoj pušci? Može, može. Vreme neka krene sad. Kalašnikov. Jel' siguran? Pa, tako kaže. Kalašnikov, Kalašnikov, tako a mogu sam da nastavim tekst? Mogu sam tekst da nastavim. Pa čoveš, ajde. Ma nećemo se. Dobro, Ivane moj, dobri. Inače, ova pesma je nastala za potrebe filma Podzemlje Emira Kusturice. Okej. Okay. 20 sekundi novih za tebe tu, dobri moj Ivane. Idemo na pitanje broj 3. Pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, Ivane, da nam kažeš nešto više o sebi ako želiš. Šta radiš, čime se baviš, studiraš, imaš neki hobi? Pa, studiram arhitekturu, na drugoj sam godini i bavim se u slobodno vreme crtanjem. O, super, super. Neki sport, nešto te pa odbojka pre toga, odbojka. Ali pauzirao sam. Dobro, dobro, super, super, super. Jel igraš možda igrice?
A, ne, zavisi pita. Ko je. Pa dobro, ono, na kompu ili nešto. Ne, ranije. To, ranije. Dobro, dobro, pitam, brate moj Ivane. Čitaš knjige? Ranije. Okej, okay, sve ranije, čoče. Sada odmor za sebe. volim to, dobro. A da li znaš možda, po kom leku je najpoznatija farmaceutska kuća Bayer? Vreme sad. Po kom leku? Po kom leku je najpoznatija farmaceutska kuća Bayer? Aspirin. Aspirin, ali to je konačan odgovor? Pa trebalo bi da jeste. Glavobolja od vina. Vina, a nigde aspirina. Tačan odgovor, bro. Okej. Okay. Tačno, nema šta da oduzmem niti dodam, ko nije znao sada zna, a mi vraćamo 20 sekundi i idemo na pitanje broj 4. Kako stojiš, Ivane, sa sportom? Tu sam baš loš. Sad sam očekio, tu, kidam. Može neka književnost, nešto za arhitekturu? Pa ne može. Ne, sledeći put. Sledeći put. Vidi, ali ovo ćeš znati sigurno. Ako ne imaš pomoć. Ostale su mi još preskakanje i olakšavanje. Tako je. Pitanje broj 4, Ivane, za tebe kaže. Kojim sportom su se bavili otac i sin Milivoj i Aleksandar Karakašević? Vreme sad. Čuo si za prezime Karakašević u oblasti sporta, samo kog, šta, krenulo je vreme. Još 14, 15, 13, 12. Pa rekao bih košarka. Da li je to tvoj konačni odgovor? Možda da uzmeš pomoć. Da uzmeš ti pomoć. Olakšavanje odmah. Neka bude olakšavanje, ja ću ti olakšati tako što ću ti ponuditi 3 odgovora, jedan je tačan. Može. Slušaj me pažljivo, brate moj Ivane. Dakle, pitanje glasilo. Kojim sportom su se bavili otac i sin Milivoj i Aleksandar Karakašević? Da li je to? Boksom, streljaštvom ili stonim tenisom? Vreme, sad. Znači, stoni tenis, streljaštvo, boks. Streljaštvo, boks, stoni tenis. Rekao bih možda streljaštvo. Da li ti je siguran si ili hoćeš možda da promeniš? Aj, nek bude boks. Kakav si bok? Okej, okay. Idemo sad za kraj. Konačan odgovor je... Boks. Stoni tenis. Stoni tenis, brate moj, stoni tenis. Ne, why? I'm sorry. Pa znam, brate, ali vidi. Upravo si bio, samo ti sport nešto. Pa ne ide. Joj, mnogo mi je žao. Ivan inače kaže, jedan i drugi su bili reprezentativci Jugoslavije, odnosno Srbije, u ovom sportu. Otac i sin, stono teniseri. Nebitno, ja ću da častim. Nemoj da brineš, rešio sam. Jesi zadovoljan? Pa, iskustvo novo. Tako što, dobro, bar iskustvo. Barim iskustvo. Malo smo se zabavili. Jesmo i više. Ponešto smo i naučili. Više toga, tako je. Tako da te ja puštam sa 3000 dinara, to je tvoja zagarantovana suma. Evo, Merkur X Tip kaže čestitamo i ja ti kažem čestitamo. Hvala. Molim te samo da prebrojiš, da vidimo da li je tu sve. I naravno, aplauz za našega Ivana! Hvala ti puno što si dobio vreme, što si učestvovao. Drž se, čuvaj se. Evo, sačekajte me samo, molim vas, kod mladih dama, da ja završim samo ovu rundu. Dogovoreno. Pa vi tamo uzmite 3 limunade i ti što hoćeš, pa da vidimo šta ćemo. Ljudi moji, šta da vam kažem? Restartujemo vreme, concentration, dobar je bio Ivan, ali polako, može to i bolje. Za njega zagarantovana suma, a za vas, pa vidjet ćemo. Ne bojte se, dođite da se družimo. Idemo dalje. I štoperica je upravo odsvirala kraj današnjeg druženja. Pozdravljamo se sa Prokupljem i krećemo dalje. Epizode koje ste propustili možete pogledati na našem YouTube kanalu. I naravno, obnovite malo znanje. Možda naletite baš na nas.